Ćao svima ljudi i dobrodošli u moj novi video ili ti moj novi vlog. Trenutno izgledam katastrofa. Danas je, koji danas dan? Utorak čini mi se. Utorak, možete da vidite i satnicu koja je prilično sramotna. Moram da kažem, ko me prati na Instagramu, naravno, verovatno već zna, Aurora je kod svog oca 2 nedelje kao letnji raspust se to računa. Tako da ja sam sama, da tako kažem. Krevet je malo neuredan, ne zamerite. Razlačim se ceo dan u krevetu što sebi nisam priuštila, moram da priznam posljednjih, pa bolje da ne računam, jako dugo. Tako da iskreno odmaram, pritom je danas odvratan dan, tipa, odvratno je vreme, pardon, tipa ima ispod 20 stepeni, kiša je ceo dan, tako da katastrofa. U jednom momentu ću naravno morati da izađem iz kuće, ali za sada kada to već ne moram, onda ću biram da ostanem u krevetu, tačnije. Tako da, ovih par dana imam mnogo obaveza. E sad, jedini problem u celoj toj priči, s obzirom da je sve što se tiče posla, pitanje je samo šta ja od toga svega mogu da snimam, šta smijem da snimam, šta ne smem da snimam. Meni 2020. godina, što se tiče posla, cveta, ja bolju godinu nikada nisam imala. 2017. 18. je bila dobra, ali ova bukvalno puca. Hvala vam puno na svemu, bez vas sve ovo o čemu ja pričam ne bi bilo moguće. Što se tiče usana, moram da vam kažem da mi se zaista nisu smanjile, super su. Kristina mi je stavila neki novi hijaluron, navodno malo gušći, tako da to ovo su prvi put da mi usne zapravo nisu spale. Radila sam ih pretprošlog četvrtka, tako da definitivno skoro 2 nedelje jako sam zadovoljna, znači oni neće, one niđe sigurno. Tako da odoh, pa se nadam da ćete mi u sljedećem momentu gledati. Za jednog sponzora moram nešto da snimim danas, to sam zaboravila, ali to ne mogu da vam snimam za vlog, verovatno. Nebitno, u svakom slučaju ustajem iz kreveta, krajnje je bilo vrijeme, dosta lenčarenja, imam dosta posla. Tako da vam se javljam prvom prilikom čim to bude bilo, da kažem, moguće. Ćao svima ljudi, evo mene par sati kasnije, trenutno sam u drugaricinom autu, idemo zajedno do Provence da uzmem to što treba da uzmem, nije ni bitno. Ona je otišla da ostavi sad decu kod svoje mame, pa ćemo vidjeti kad se bude vratila da li je raspoložena za snimanje. Pa, ako ništa, javljam se iz Provence. Bože, i ovdje neko buši. Jutro si kod mene komšija bušio, znači ja ne verujem. A ti snimaš? Pa snimam, da. Dobro, lepo. Ćao svima ljudi, ovo je moja drugarica Tamara. Ćao, ja sam Tamara. Mogu da ispričam na brzinu samo kako smo se upoznale? Pošto je to kao, ja mislim, interesantno. Evo ovako, naša deca u stvari idu u isti vrtić. I sad ona i ja smo se upoznale tako što inače smo isto godište. Tamara ima 2 prelepa anđela, ćerku Anastasiju i sina Vuleta, koji ide zapravo sa Aurorom, iako je malo stariji, ali oni su u suštini svi združeni u vrtiću, svi se znaju, da kažem. I uglavnom mi smo se upoznale tako što se ispostavilo da je Tamara, da kažem, znala ko sam ja, nije bila verni fan, jel tako, ali si prosto znala ko sam i znala si Auroru, jel tako? Ne, ja sam zapravo u trudnoći sa Anastasijom naišla na tebe. I onda sam trudnoću gledala celo jer sam bila u krevetu i bilo mi zanimljivo da gledam. Posle sam čula da ideš u naš vrtić i onda sam bila iz fazona, jao, baš bi bilo lepo da se sretnemo i srele. I srele smo se i od prvog trenutka do evo dana današnjeg se družimo. Naša deca se druže ovako i privatno, s obzirom da znate da Aurora trenutno ne ide u vrtić. Ali kažem, njen sin, odnosno Vule, ima 6 godina. Anastasija je mala još uvek, ali svakako Aurora i Vule se super slažu, iako je, da kažem, razlika koliko 3 godine, malo jače u stvari. Tako da eto, u suštini preko dece, ne znam da li sam rekla, isto smo godište, tako da definitivno baš se potrefilo da se i lepo slažemo i lepo družimo i tako. Da. Pijemo kafu, kukamo o deci i sve ostalo što ide uz to. I evo nas, stigli smo Provansa na Konjarniku. Idemo. Nije ovo je ovdje kapale. Da. Dobar dan. To si sama napravila? Da sam. Mašala, bac 5. Wow. Baš je lepo to već. I ljudi, javljam vam se iz Provansa, ovdje je jako glasna muzika, tako da će mi lupiti copyright, neću mnogo da dužim. Malo sam vam pokazala šta ovdje imaju, nije samo cvijeće, imaju razne poklone, predloge. Tako da svašta nešto možete kod njih kupiti, sad su se zove Provansa dekor, tako da posjetite i uživajte. Evo, koristimo Tamaru da pokažemo outfit. Patike su Importana, danas sam ih dobila. Tamara, to. Farmerke je Zara, Happy Bags naravno, i ovo je majica jednog brenda sa Instagrama, napisat ću. Pošto je od prošle godine pa ne mogu da se setim. Just dvojke!
Dobro jutro ljudi, trenutno je 11 sati, idem da se nađem sa Tamarom na doručku, u 12 sati imam sastanak, treba sve stići, ne znam kako ću stići stvarno. Evo ljudi, samo da vam javim da sam završila sastanak. Zadovoljna sam, verovatno će biti nešto od toga. Odoh da, pošto imam pauzu u 2 sata, imam kod Andrijane nokte u 3, sad je 1 i nešto. Idem da nađem ovdje na bulevaru neki kafić. Možda da cimnem Anđelu, da vidim da li je slobodno, jer ona tu živi, tako da žao mi što nisam mogla ništa da vam snimam, ali prosto takva je situacija, nismo potpisali ni ugovor, ništa još uvek. Ali eto, mogu da vam kažem da sam zadovoljna. Šta je ovo? E pa ljudi, odlučila sam da dođem u Molière, ne znam da li se sjećate, imala sam saradnju sa njima na Instagramu, njihova radnja se nalazi na bulevaru kao što možete vidjeti, tako da ću vam pokazati sada nešto od asortimana iz njihove ponude. Idemo da radimo. E ljudi, ja sam došla kod Andrijane, kao što sam vam rekla, inače skidamo masku zato što smo jedine u salonu, to jest Andrijana je nosi, ja sam tako je, širi virus, šanse. Ne, došla sam kod Andrijane, htjela sam da vam je pokažem, iako znate kako izgleda, ali nije, toliko dugo nisi bila u mom vlogu, ja ne pamtim kad sam ja tebe snimala. Pa, bukvalno dugo nismo. Kakav ugao lep za mene, izgledam kao, okej. Sve dugo nismo ni snimala, mislim. Uopšte, da. Jedino za Instagram i tu ne snimam Andrijanu, nego snimam svoje nokte. Tako da... Bukvalno. A ti kad zadopriš kameru ja mahnem kao... Sad ću da vam pokažem svoje nokte. Inače su dosta izrasli, ovo je laka Andrijana koji sam ja mazala da sam... koji sam ja samo na ovaj deo premazala da mi se kao ne bi vidjeli, jer dosta su izrasli. Tako da radili smo ovu boju, a sad je Andrijana rekla da ima neku ideju šta bismo mogli da radimo. Imam 2, ali ovu bi preradila. Dobro, ajde vidimo. Lepa je. Ljubičasto plava. Ljubičasti baš je odlično. A mislim da bi ti odlično išla i ova. Ajde vidimo. Ali bi ovu pre. Ovo je samo još jedna kao opcija. Joj, ta je lepa. Ali mislim da bi ti ova pre išla. Uz temu sve ova boja. Evo šta mi to radiš, Andrijana. Inače, ako dolazite kod nje, znate da ima izbor kao... Znači, ne može čovjek da se odluči jednostavno. Koliko imaš ti uopšte gelova otprilike? Ne brojim, mislim... Imaš 20, 30? Ne, ima više, imam. Majko mi. Sigurno, samo što prestanem... Mislim, nemam sve nanete ovdje. Ali 100-ak, sigurno. Majko mila. Došla si u situaciju da moraš ti da odlučuješ umjesto mene, jer ja odlučiti se nikad. Pa često to, u većini devojaka onako dam predlog ja pa onda krenemo to. Beautiful, beautiful. Sviđaju mi se oba, morat ću do kraja da razmišljam, da vidim. A šta misliš da radimo neki od ta dva da budu mati? Može. Evo ljudi, samo da vam pokažem, uradila sam na kraju svijetlo plavu i skratila sam nokte, tako da hvala puno Andrijani. Mnogo mi se dopadaju, naravno, kao i svaki put, tako da topla preporuka za Salon Lepote Antis.
trenutno je 8 i nešto ujutro, ja sam došla u Provansu, kao što možete vidjeti iza mene, da snimam video u saradnji sa njima za svoj kanal, to ćete naravno vidjeti u nekom narednom periodu, svakako posle ovog vloga. Tako da, ja ću vam malo snimati, opet ne preterano, zato što onda sam video neće imati poentu, tako da eto da znate, našminka na prvi put u ovom vlogu, svi smo šokirani, znam i ja sam. Tu je Martin, tu je Jovan, dečko koji je montirao video za Provansu na koji ste svi popadali, u smislu oduševili ste, mnogo vam se dopao, tako da ću vam njega snimiti, da vidite lik i delo osobe koja je napravila, da kažem, to remek delo, bar što se mene tiče, tako da ulazim sad unutra da ne bi se pitali gde sam otišla. Tako da Provansu sam vam snimila pre neki dan kad sam dolazila, tako da nema potrebe ponovo i to je to. Ajde nešto da radim. Meni okrio. Meni okrio. Je ovo nešto okreneš da ti ide facu? To je taj čovek. Inače, sada je 8:32, osam se kao da je 5:32. Bukvalno svi. Ovo je za mene praskuzor. Isto. Što smo se nas magna, osim meme. Osim meme. Svi ostali smo se napili, jer gledali oko 3:30, i onda zvoni Alex u 7:20, to sam bio, znači ovo je telefon i Alex sam se ne I'm gonna kill someone. E pa ljudi, ja sam ozvučena, snimamo uveliko, tako da jedva čekam da vidite šta smo vam pripremili, tako da zaista ću se danas dok sam ovdje slabije javljati za vlog, s obzirom na to da neću da dijelim, da kažem, dupli materijal, tako da, eto, kao što vidite, radi se. Ćao svima ljudi, upravo sam čumena, ćao svima ljudi, kao da započinje vlog. Završila sam u Provanci, tako da sad čekam taksi i idem kući da odmaram. Trebala sam imam sastanak danas u 3, ali s obzirom da se ovo mnogo udužilo, morala sam da pomerim na sutra, tako da sutra imam taj sastanak i imam zubara, tako da idete sa mnom, da još sutra snimam i onda u subotu izbacujem vlog, tako da se svakako nadam da ćete uživati. Ćao svima ljudi, trenutno je sutradan ili ti petak, trenutno je 12 sati, ja u 1 imam zubara, znači zvaću taksi vjerojatno oko, zašto je ovo tako približeno? Okej, šta god. Zvaću taksi negde oko 20 do 1, mislim da je to okej. Idem da vadim oba umnjaka, iskreno nisam nervozna ni malo. Vidim da ljudi na Instagramu juče kad sam objavila mi šalju kao poruke podrške, na čemu sam jako zahvalna, ali stvarno nisam nervozna. Ja obožavam svoju zubarku, zove se Sara, preziva se Brašnjević, to sam već 100 puta rekla. Tako da eto, to sam htjela da vam kažem, idete sa mnom, naravno neću snimati proces vađenja umnjaka, to niko ne želi da vidi, vjerojatno ću posle biti šlogirana usta, ali dobro, nema veze. Ja ne znam, mene samo interesuje ko lud zakaže vađenje umnjaka i poslije toga sastanak. Tako da, kao što rekoh, sastanak jučerašnji sam pomerila, tako da imam ga danas. U 1 imam vađenje, znači pretpostavljam da će to trajati 1 sat vremena otprilike. I onda imam luft neka 2 sata, s obzirom da mi je sastanak u 4. Tako da ću se naći s Anđelom i idemo negdje da popijemo kafu, piće. Tako da, eto, to je to. Da vam pokažem outfit. Negdje sam imala, mašala, u planu da obučem ovaj šorc. Inače, šorc je Pull&Bear. Ne znam da li možete ušte da ga vidite. Majice je iz Zare i kimono je Berylin Fashion na Instagramu. I sad razmišljam, ček malo da vas pustim. Evo ovako, inače ova majica i ovaj šorc jako lepo idu zajedno. S tim da ja to nikad ne bih nosila samo ovako, zato što bih se iskreno osjećala golo. Tako da ja moram nešto preko. Šorc je dosta kratak, inače je mom jeans iz Pull&Beara, odnosno taj kao kroj, šta god. I uglavnom sad razmišljam da li mi je okej ovaj kimono preko, zavezala sam i rukave, s tim da bih morala malo da ga ispeglam. Evo vidite, ovo je duži i sve. Čekaj da im ja se ogledam na klaviru, mada nekako onaj prvi mi ne znam zbog čega nekako bolje izgleda uz ovo.
Pogledajte ko nam se još pridružio. Jer je lepa haljina. Anđela, mnogo ti lepa haljina. Ćao, hvala puno. Vidite kako se lepo sredila. Mislim, sredila Anđela uvijek izgleda savršeno, to je istina. To je stvarno istina. E pa ljudi, samo sam htjela da vam kažem da sam dogovorila Aurorin rođendan, neke tradicije se definitivno ne menjaju. U igraonici Moj grad smo slavili i prošle godine, tako da iskreno zbog cijele situacije do posljednjeg momenta sam razmišljala da li ćemo uopšte slaviti, ali evo bila sam danas zakazala, dogovorila, tako da definitivno slavimo. Iskreno jedno čekam da se Aurora vrati da joj javim, to jest da joj kažem. I ćao ljudi, danas je sutradan, sinoć vam nisam odjavila vlog, tako da ću to uraditi sada. Inače, sinoć sam se farbala sama kod kuće. Mislim da je okej ispalo, mada još uvijek nisam stilizovala pa ne mogu da vidim konačan rezultat. U svakom slučaju ja se zaista iskreno nadam da ste vi uživali u ovom vlogu. Ja kažem upravo editujem video i shvatim da nemam odjavu. Tako da evo odjavljujem video i vi ga gledate otprilike za sat i po od ovog momenta. Tako da ljubim vas puno i još jednom kažem nadam se da ćete uživati. Vidimo se u sljedećem videu sljedeće nedelje.